Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na ovom kanalu. Moje ime je Čepa, danas ću vam pokažem moj novi računar. Znači, konačno imam računar kako sam oduvek želeo, onako lepo svetli crveno. Pa sada idemo da krenemo. Znači, da krenemo od kućišta. Znači, u pitanju je Ridemax Vortex V5. Znači, kućišta je odlično i sad ću vam pokažem i njegovu drugu stranicu. Spustio sam i ovde, evo je, kao što vidite. Ima i prozor, tako da ono je super. Sad ćemo ga stavimo ovde. Pa hajde da krenemo od procesora, samo da pazim da ne zakačem neki ventilator prstom. Znači, u pitanju je AMD FX 6300. Znači, procesor je ono odličan. Black Edition, FX, možda se overclockuje super. Evo ga ovde. Sad, hlađenje za procesor. Uzeo sam Thermaltake FreeOSilent 12. Znači ono, hlađenje je super, procesor mi radi na 20 stepeni i onako, kad kompjuter ne radi ništa. I evo je kutija, kao što vidite, evo ga ovde, i stvarno je veliki, mogu vam kažem. I sa druge strane da može se stavi ventilator, ali to kad budem nabavio ventilator pa ću stavim. Znači ono, bit će super push pull i super će da bude. Idemo dalje na matičnu ploču. Uzeo sam MSI 970 Gaming. Jedna od najboljih AM3 Plus matičnih ploča. Evo je, kutija, opa. Znači to je kutija i ono, ja sam prezadovoljan njom. Znači ono, zvuk, ta audio boost karta, killer, 2200 internet, ne znam šta da vam kažem, ima 10 USB-ova. Eto, dovoljno sam vam rekao. Idemo dalje. Znači, pričali smo o procesoru i matičnoj ploči i hlađenju. Idemo na grafičku kartu. Sa grafičku kartu ste već upoznati, to je Gigabyte GTX 750 Ti 2 GB Black Edition serija, znači ono super je overclockovana. Idemo dalje. Znači, hard disk Seagate Barracuda od 1 TB. Znači ono, meni je sasvim dovoljno 1 TB i plus nešto veoma zanimljivo, imam SSD Patriot Blast od 120 GB, znači SSD je ono za mene dovoljno brz. I evo kutija da vam pokažem, znači ono, vidite kolicno je ovo, pa vi vidite koliko je SSD, onda ovdje je bio ovako. A težak je kao dve fleške. Dobro, znači SSD, idemo dalje na napajanje. Napajanje je Ridemax RX 500 XT, znači ono, odlično napajanje. Nije modularno, ali nema veze, znači ono, i čak sam i kablove lepo sredio, evo, samo ih ovdje dole ima malo više, ali to se čak i kroz prozor ne vidi. Sad, na hlađenje u kućištu, znači ovdje imam, tu napred, iza SSD-a, imam Ridemaxov ventilator koji je došao s kućište, a ja sam dokupio dodatno ovaj ovdje Cooler Master, nisam siguran ime, ali je Cooler Masterovi svetli crveno, kao što možete da vidite. Znači ono, ovaj ovdje mi uvlači vazduh, ovaj ovamo duva topao i što mi je meni super. Znači ono, super mi je hlađenje u kući, što jeste se malo čuje, ali ja dok sedim za računarom držim slušalice na ušima, tako da mi nije problem. Sad da vam pustim photo session mog računara i čak će budu i video session, bolje rečeno, gdje ću vam kadrirati lepo da vidite prednju i zadnju stranu kućišta i ovo napred lepše malo. Tako da ljudi, hvala svima što ste gledali ovaj video, vidimo se u sljedećem, znači sada će gameplayevi biti mnogo bolji i moći ćemo da radimo u nekim mnogo zbiljnim programima, tako da vidimo se. Ćao!